Pozdrav svima, ja sam Foxy iz udruge Treći Zmaj i danas vam najavljujemo predstavljanje ovogodišnjeg Rikona, to jest Futurikona. A kad kažem najavljujemo, tu sa mnom pod razumnim kutem za socijalno distanciranje nalazi se i... Pozdrav, ja sam Marta, a ovo je naš krzneni član Simba. Jel vam vruće? Malo je toplo, da. Mi smo ovako danas u neformalnom okruženju, htio sam reći prije nego kažemo dio sa najavom predavanja, da mi je jako drago da čak u ovoj godini kad nema puno fandomskih aktivnosti iz znamo svih kojih razloga, da će se održati virtualni Futurikon, odnosno Liburnikon, pardon. Malo sam se zaletio. Marta, je sve u redu? Sve okej, okay, sve okej. Okay. Dakle, samo sekundu. Ispričavamo se radi Simbe, malo nam je previše druželjubiv danas. Futurikon nam se održava od 2. do 4. listopada ove godine, a u tijeku su nam i online registracije posjetitelja. Posebno nam je drago da imamo već nekoliko stotina prijavljenih inozemnih gostiju koji će biti u prilici pratiti naš program konvencije. A kad smo na temi programa, iznimno nam je drago što je program u potpunosti spreman. Ok, nisu još svi snimili svoje video prezentacije, nije još to ni tolika drama, ali popis programa je spreman i otkriti ćemo ga upravo na Liburnikonu za 10 dana. Dakle, za 10 dana Liburnikon saznaćete sve što nas čeka na ovogodišnjem Futurikonu, to jest Eurokonu. Čujemo se tada.